Zove gore. Nema šta, naravno, čovjek čuje. Znači, o čemu se radi, šta? Radi se o reverima. Bitno je da smo našli kada. Da li se radi o reverima ili o kragni? Pazi, neće niti čuti, ovo će biti nemi film. Nemi je film? Nemoguće. Misliš da se ovo da je? Bravo, ne. Batmana. Kao neko krme. Ja bih da se kandidujem za šerifa. Policije. Nije šerif, nikad bio Mac Cloud, jer on je bio jako tih. Kako ti je od nas kruč? Ja možda mi ne treba šef policije. Ne mi treba. Ne znam neko drugo dozor. Bulevar ko bulevar, čoč. Ajmo ima gleda. Ajde prođi joj. Ajde. Ajmo zajedno. Ajde. Kada daje dimenziju prostoru, crveno. Crveno uvijek ide sranje. Čimpe, takođe. To je ništa. Vidiš ti oštro ovo. Ajmo da, ajde. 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 Sad ćemo u metropolu. Sad će vode. Evo. Šta da te vodite? Kaž. Amerika! Gospodski, znaš, ukrajinski. Ja sam Ukrajinac. Zastavama, infrastrukturama, nekim arhitekturama osjećaš. Ukupao sam se u fontani demokratije. Ja sam jedan čovjek.